vozač koji ga je ubio je odlučio da kad je stao na tu stanicu, gleda u suprotnom smeru. 1. januara ujutru njeno srce stalo. Čim su mu skinuli kacigu, tu je izdahnuo. Despot Nikolina i Boris život su izgubili u saobraćaju u Srbiji, gde je od početka godine stradalo 8 dece. Koliko košta život na ulici? Da li će se povećavati kazne za bahate i nesavesne vozače? Mogu li nam ulice biti bezbednije? Četvrtkom u 9, u 21 čas, na Prvom.